E sad ono što je važno, a što ti jedini imaš, tvoja proizvodnja nije kampanjska. Ti ne radiš peglanu kobasicu samo za sajam peglane kobasice, ti peglanu kobasicu imaš tokom cele godine, drugi koji rade imaju samo u sezoni i ti si primjer kome treba težiti. Kako gledaš na one, oni tvoja konkurencija nisu, ali kako gledaš na one koji naprave 300-400 kg i misle će od toga živjeti, a u stvari daleko je put da stignu do Dalibora Tošića? Pa da, ali oni koji imaju iskrene namjere da svaki zlučaju stići, ne trebamo mi da se orijentišemo i da nam bude problem međusobna konkurencija. Svet je veliki i upravo mi težimo da plasiramo i da nađemo način da povećamo količine i ono što traže te neke vele prode i neke mogućnosti izvoza da imamo kvalitet tokom cele godine. Upravo smo to postigli zahvaljujući proizvodnji u veštačkim uslovima u plusnoj komori. Ove godine radimo investiciju, naredne godine ćemo završiti profesionalna klima komora gde ćemo moći sušiti veće količine peglanih kobasica i upravo na taj način ispuniti zahteve možda nekih veleprodaja koji traži upravo kao po vašem projektu kvalitet, kontinuitet i količine. Ove druge kad gledaš, ti si lepo rekao, ne plašiš se konkurencije, ali malo je ko krenuo tvojim putem. Više improvizacija. I Goran Popović mi je govorio da će sad biti još zategnutije kako se približavamo u Evropskoj uniji kada su u pitanju uslovi. Ti ne brineš, ali mnogi neće smeti da rade ako im dođe inspekcija. Pa da, to je i sada, ali naravno još uvijek se to, bitan je sajam, bitno je učešće, bez obzira što nema možda svetla tačka trenutno u toj peglanoj kobasici, svetla tačka su svi ovi proizvođači koji su aktivni učesnici svih ovih godina na sajmu peglane kobasice. Upravo oni čuvaju kvalitet peglane kobasice. Neko će naravno, neko će ispasti iz priče, neko će prepoznati svoj interes, ali ozbiljni način proizvodnje ljudi moraju biti svesni da moraju da ulažu ozbiljan novac i moraju da se opredele za proizvodnju. Ne može to biti uspeh, prepodne radim u firmi, a posle podne ide odradimo peglanu i završimo. E, moj cilj je u stvari to da se od pinotskih brendova o kojima se govori može da živi. Može da proizvodi, može da sačuva firma, ti imaš pretpostavljam i radnike, imaš i restoran. Restoran ne želim da mešam u ovo. Da li može od ovog biznisa ovde pod ovim krovom da se živi, s obzirom da ti jedini radiš ozbiljno? Ne znam kako radi Mino i to me ne interesuje. Pa može da se radi ako imate ozbiljne kapacitete i ozbiljne količine. Mi još uvijek imamo pogon, ali nemamo ozbiljne količine i radimo na proširenju. Samo od ovoga ne može da se živi trenutno. Nama je dobro, uglavnom su moji proizvodjači par nekih kafana i ja izdvojili upravo zato što imamo restorane i preko njih radimo i promocije, ljudi prepoznaju, dođu kupe i to je naša prednost u ovom slučaju. Čak i prednosti što deo mesa završi u preradu u restoranu, a deo mesa ode za peglanu kobasicu i znate da čisto meso od koga se pravi peglana kobasica uvijek imate višak mesa koji mora da ode u mleve na mesa. Tako da je tu naša prednost. Što ostali proizvodjači, bit će njima teže. Nije možda problem da se pokrenu radionice, to će se naravno rešiti, ali problem je šta raditi sa viškom mesa koji je u procesu peglane kobasice se pojavljuje. Pre nego krenemo da pričamo o tome kako je nastalo ovo oko nas, pitaću te, ako nije poslovna tajna, ti možeš da prodaješ peglanu kobasicu 15. januara i 4. aprila i 5. juna i 18. jula i da ne nabrajam. Dakle, ako dođe ozbiljan kupac, ja ću ti samo napraviti digresiju, došao je jedan Francuz i tražio 5000 aršina ćilima. Naši su se izbezumili jer toga nema. Ozbiljni kupci prvo pitaju za kvalitet, a potom za kvantitet i naravno za kvalitet, ali ako ne može neko ko pravi po 400 kg peglane da ozbiljno bude na tržištu, onda džaba mu bilo. Ovo tvoje je drugačije. Ako želiš, reci koje su to količine kojima ti tokom godine uspeš da proizvedeš? Pa mi možemo mesečno da odradimo naše komore 200 do 300 kg peglanih kobasica, a ono što ste napomenuli, svi ti kupci, veleprode i velike količine i upravo je to naš cilj, da mi obezbedimo, da izađemo u susret njima i da obezbedimo kvalitet, to ćemo raditi sa toj profesionalnoj klima komori gde možemo smestiti možda 3000 kg svežih kobasica peglanih, što bi možda bilo na mesečnom nivou možda
tona do 2 tone gotovog proizvoda peglanih kobasica. Trenutno godišnje koliko proizvedeš? Trenutno možda do 2 tone proizvedemo peglanih. 2 tone? Da. Da li je bilo trenutaka da se pojavi veliki kupac, daj Bože da se pojavi, i da zatraži neku ozbiljnu količinu, a ti da se zamisliš? Pa bilo je trenutak, imam i upiti iz nekih velikih trgovina, ali još uvijek nismo spremni, ali nam je bitno da znamo koji su njihovi zahtevi i upiti, da spremimo radionicu u narednih godina da možemo izbaciti veće količine proizvoda.